Dobar dan. Dobar dan. Kamo da ga vidimo? Devojčica ili dečak? Dečak. Dečak? Da. Kako se zove dečak? Danilo. Spava? Da, spava. Jel miran? Da, za sada. Jel prvo dete? Prvo. Prvo. Kako ste porodili? 28. decembra. 28. Je sve bilo u redu sve tokom oči. Porođaja? Jeste se plašili malo, niste? Pa, ne. Imam doza straha. Onako. Jer tata srećeni. Naravno, svakog dana. Jel bio? Jeste, svaki dan. Svaki dan do vas. Da, jedna čeka da dođe. Dobro, kada ćete kući? Pa, verovatno, u sredu. Za neki dan. Kako se zovete? Danica.